ti devojka doživao nervni slom. Ko? Pa znaš ti koliko je vidiš tamo ko? Strana, Luna? Kad? Pa sad kad ti izaš. Šta me zabole kurac, ja sam doživao nervni slom. Neće više ovo, ne treba, niko ne bita kako je njoj. Ja sam ovo zbog nje uradio da bi bio s njom. Jer sam, jer želim da budem s njom. Nisam uradio zbog tata svoj. Ne može on meni da prilazi tako da se unosi. Samo žao me i gori mrš u pičku mater, ja nju ništa nisam uradio. Ona će meni da govori, ja ne mogu ovo, ja ne mogu ovo, ja mogu vre. Evo je tu u pub. Boli me, kurac. Ne zanima me više uopšte. Boli me, kurac, da ne, imam ja nerve, slomove, isto. Ja boli više, kurac, sve.